Ovom prilikom bi pozvao i naše sugrađane Pirota, Bele Palanke, Babušnice, Dimitrovgrada, patriotski orijentisane simpatizere Srpske radikalne stranke, neopredeljene birače i birače grupe građana u ova četiri grada da izađu na izbore i da izaberu najboljeg među njima, među ovih 11 kandidata, a to je predsednik Srpske radikalne stranke, kandidat za predsednika Republike, dr. Vojislav Šešelj, na broju 8.